Joj što volim top 9, bolje u grand nego u krevet. Kolega, danas je baš veseo, jako je kiša. Ma kakva kiša kad su zvezde granda u pitanju. Vidi, tapkaroš, hvati ga, drži ga. Ma jok, to je dobar znak, znači da je interesovanje sve veće. Dobro, ajmo unutra, vidi kako je ovo kišno vreme bez veze. Ej, Milutine! O, Popoviću! Gospodine Zahare! Ja mogu da te poznam, jer glupo, mislio sam da si Tadić. Ma kakav Tadić, ima on svojih problema. Nego da vidimo da li Darko ima problema sa izborom pesme. Šta pevaš večeras, Darko? Pa malo za promjenu, pjevani. Aha, peva Zvižduh u 7. Misliš u 8? Zvezda sam te, ali ne smijem da rimam. Molim jedan aplauz, zajmo ekipa, molim jedan aplauz. Radila sigurno, nikad u životu više ni na tezgama. E, Slobo, kako na tebe utiče ova kiša? Nije mi do zezanja, spavam i se trku. Tugo, tugo, najtužnija. Nije Johnny, Milice. Na Mirče ta kiša deluje zaslepljujuće. E, Milice, toliko te optužuju za vrckanje, šta kažeš na to? Evo, počela sam da pevam, šta da radim. Ma nek puhnu dušmani, samo ti vrckaj. To je najbitnije, jel tako, Vanja? Glasiti za mene, to je bitno, bre, sve je ostalo. A za koga ćete vi glasati, gospodine Milutine? Ko vam je favorit? Moj favorit je, Đilas. Ako počne da peva, pošto je Dinkić počeo da komponuje. E, Zahar je očigledno još pod utiskom političkih izbora. E, ček da pozdravimo Žiku. Ćao Žiko! Ode čovek, izgleda nas više ne voli. A ni manje. E, okej, pustimo čoveka da radi, jer počinje top 9 takmičenja Zvezda Granda. Ajmo! Pesma neka krene! Kolega, čuvaj vene! Žiri na sve većim mukama. E, ne bi im se našao u koži. Publika je bila sve vreme na nogama. Ona manja na vratovima. I sve je bilo kako se samo poželeti može. I kako samo Grand može da organizuje. Zahar verovatno traži rezultate izbora. E, pobedio je Tomas, koncentriši se sad na takmičare. Takmičari su na bini, što znači da je vreme za glasanje. Ajde, pošaljite SMS Hitno Ekspres. Glasajte, plavuše, crnke. Ajde, glasamo za devojke, momke. Ajde, samo za vaše ljubimce. Narodna volja je bila da prođe Darko. Bravo, Dare. Odmah za njim Andrejana Čekić, publika u transu. Nikola. Bravo, Johnny. Bravo. Ode Nikolina Kovač. Nikolina. Bravo, vesela Banja. I Sloba, Sloba! Pazi šta je radio, kralj, brate! A da vidimo koš prolazi, ide dalje, Milica! Milice, duge trepavice i kratke haljinice! Jao! Publika je u transu suze, i sad je došlo suze. Do najgoreg trenutka za Mirčeta! Znači, Nadica je prošla dalje, a Mirče, vidimo se drugi put! Niko nam ništa ne može! Imala sam neki čudan osjećaj jutros! Ja sam im osjećao da će Johnny da prođe dalje. I bio sam u pravu, e. Ovako se radujem što te radim. E, lepo se raduje Johnny, e. A, ne. Ti, Nikoline, si li plakala? Zumirajte mi oči, frka mi je velika, ja sam u šoku stvarno sad, ne znam šta da kažem. Ma Vanja, kakav šok, vidi šta je šok. O, e, dečko je u šoku, e. Šok, e. Ništa ne priča, kaži nešto. Prošao! Pa teško, ovaj mene uvek ostavi za kraju. To ne mogu da ga tupiš. Svi su bez teksta. Ajde, Nadice, reci nam ti. Mogu. Pozdrav svima i lepo mi je bilo sa vama.